Ćao drugari i dobrodošli nazad u novi video. Malo drugačiji početak nego inače što počinjemo. Evo ga, kao što vidite stojimo ovdje u prelepoj livadi, čekamo da padne kiša, ne zezam. Moramo malo da požurimo jer imamo danas velike novosti. Prodali smo Hondu Forzu 750 i uzeli smo novi motor. Tako drugari, evo ga moj novi motor. U pitanju je Honda CB650R. Ne znam da li je iko pogodio u komentarima, totalno drugi motor što sam vozio do sada. Jednostavno sam imao želju da probam nešto drugo. Od uvek sam u suštini hteo da vozim ovakav motor, nego je Forza bila neki kompromis, da kažemo tako, za početak. I evo ga, stigo je novi motor Honda CB650R sa e-clutch sistemom. Neću toliko ulaziti danas u detalje što se tiče motora, samo da vam pokažem evo kako izgleda. Prelep motor, vrhunski odrađen, videli ste u videu pre toga. Komplet nov motor iz fabrike, 0 km. Šta da vam kažem? Mnogo sam uzbuđen, stižu nove avanture, nove vožnje sa ovim motorom. Gledajte kako je prelep, znači izgleda fenomenalno. Ne znam šta da vam kažem, ali ja sam oduševljen, pogotovo ove 4 cevi dole, izduvna grana, svetlo spreda, sa strane. Evo vam izgled kako izgleda od iza, kako vam izgleda rep, stvarno vrhunski urađen motor. Uzeo sam ovu specifičnu boju, zelenu, prelepa boja, vidite bronzane felne, bronzani blok, to jest poklopac motora, prelep auspuh, elegantan, decentno sređen, bronzane felne iza, ova bronzana zlatna kao viljuška, spreda upaljeni stalno žmigavci i da čujemo malo zvuk, kako se čuje. Ajde da ga upalimo. Tipičnih 4 cilindra, Hondinih 650 kubika, daj da ugasimo, Hondinih 650 kubika, 4 cilindra i sa e-clutch sistemom. Danas ću malo da požurim, pošto su najavili kišu ovih dana, ali sam ipak hteo da vam snimim motor, da ne čekate toliko dugo, tako da ću samo kratko da vozim, da vidite kako izgleda, kako se vozi, a ostale stvari ćemo onda naravno u drugim videima kad budemo vozili duže ture. Ne znam šta još da vam kažem za motor, to je to, uzeo sam ga komplet novog iz fabrike, to jest od prodavca, 0 km, već sam vozio par stotina kilometra da bi se malo uvozao. Što se tiče motora, moram još 1000 km da ga pazim kako ga vozim, zato što jednostavno mora malo ti zupčanici, mora motor da se uhoda, sve. Vidimo se, čao! Mora motor da se uhoda, da se uvozi, znate već kako to funkcioniše, prvi 1000 km ne smem da prelazim 5-6 hiljada obrta, otprilike tako tu nešto, ali kao što vidite već na tahometru ovde vrti do 12,5 vrti, znači mašina zujelica, 4 cilindra, oko 100 konja, 95 tačnije da budemo, 63-4 Nm, ali vuče kao lud. Mnogo je zabavan za vožnju i, kao što rekoh, imamo ovaj e-clutch sistem. To ću vam onda objasniti malo tačnije kad budemo vozili, zato što je mnogo interesantan ovaj sistem. Ne gubite sportsku vožnju, zato što menjate naravno sa nogom dole, imate kvačilo, ali pogledajte kako je povučeno kvačilo sad. Imate dva mala elektromotora koje za vas vuku kvačilo, tako da možete da stanete u prvoj brzini na semaforu i ne morate da brinete uopšte da li će da vam se ugasi motor. I samo date gas i krenete.
Znači, to elektronsko kvačilo popušta polako perfektno kvačilo da krenete bukvalno kao profesionalac. Odlično funkcioniše, već sam isprobao. Ako nećete, samo uzmete i povučete kvačilo i vozite kako vi želite. Znači, ne morate ni da ga gasite, možete kompletno da ugasite taj sistem ili da kombinovano vozite. Znači, sad krenemo iz prve i onda pustim u drugu. Šta znači prebacim u drugu? Kao što imate u ovim drugim motorima quick shiftere i blipere, ovde imate, znači ovde radi sve taj e-klač, taj elektronsko kvačilo. Što znači, samo šutnete na dole brzinu ili na gore, ne morate da vučete kvačilo, kao bliper i quick shifter, samo što je ovo još bolji i nekako savremeniji sistem, perfektniji sistem, zato što bukvalno kad vi pipnete dole menjač, on u tom momentu povuče minimalno kvačilo i ubaci brzinu. Znači, to nijedan čovjek tako brzo ne može da promeni. Mislim, naravno, može profesionalci koji voze, ali kažem, običan koji ne vozi toliko, ne može toliko brzo da promeni kvačilo kao što ovaj sistem promeni perfektno. I to mi se vrlo sviđa zato što mogu da ga vozim kako hoću, mogu u gradu da ga vozim i dalje udobno. Naravno, žrtvovao sam sav komfor u smislu kofera, ali vidjet ćemo, može se doći tu neka tašna iza još, nemam pojma, to ću još da razmislim. Žrtvovao sam, ali sam rekao, Bože moj, pogledajte, život je lep, imam još ne znam koliko godina u smislu da me ne bole kolena, da me ne bole leđa, da me ne bole šta sve ne. Rekao sam, hoću da isprobam ovu vrstu motora, od uvijek mi se svidio ovaj izgled, pogledajte kako lepo izgleda, znači perfektno. A zvuk je simfonija, znači verujte mi, 4 cilindra, samo Honda pravi još u ovoj klasi 4 cilindra, svi su prešli već na 2 cilindra, što mi se ne sviđa, vozio sam 2 cilindra, odlično je i hteo sam totalno da promenim agregat i da nešto isprobam drugačije. Taman za mene, vuče nenormalno, još ga nisam ni isprobao kako treba u smislu obrtaja i ja mislim da je vreme sada da krenemo u vožnju. I evo, drugari moji, krenuli smo u malu vožnju. Nadam se da će da nekako uspemo da mikrofon kako treba namestimo, zato što baš duvo vetar. Razumite me da moramo mikrofon totalno sada da malo premestimo, zato što nemam windshield koji će da mi štiti mikrofon od vetra kao što je pre toga to bilo. Sada bukvalno udara vetar direktno u nas i onda ćemo morati da vidimo. Tako da je ovo današnji test video kako će se čuti mikrofon. Evo vidite sada, ja sada menjam bukvalno bez kvačila i gledajte sad, ja stojim sada ovde, kvačilo ne pipam, ruka, dajem polako gas i motor kreće. Ako hoćete, samo povučem kvačilo i promenim brzinu ili bez kvačila u trojku, četvorku, trojku dole, pun gas i idemo. Znači, odličan sistem što se tiče toga, spuštamo brzinu, ulazimo polako u krivinu, još su nam nove gume, isprobavamo sve kako treba, ali počinje kiša, ništa, počinje kiša, moramo da se vraćamo što pre. Evo ga, počinje oluja. Ništa, vozimo se polako, po kiši, tamo da isprobamo isto i prva kiša. Vidio sam da je bila munja tamo iza, okrenut ćemo se tamo onda dole u krivini, tako da nećemo da preterujemo. Idemo polako. Isprobavamo brzinu, kočnice, gume, ide auto. Ja ću stati ovdje i okrenut ću se ovdje dole. I evo ga, u drugu sam. U treću, u četvrtu, u petu, bez problema. Znači, ništa ne morate da menjate. Laganica, spustite opet u četvrtu, samo sa nogom, bez kvačila i to je to. Polako sada kočenje ovde, mokro je sada, nećemo da preterujemo, već je počela da pada kiša.
Dodajemo polako gaz. I idemo. Polako ovdje ulazimo u krivinu, spuštamo u četvrtu, još upoznajemo malo gume. I izlači iz četvrte. Ali kao što rekao, ne prelazimo još 5-6 hiljade obrtaja. Znači koncentrišemo se na to. Sad nam je kiša malo upropastila vožnju, ali nema veze. Polako vraćamo brzinu. Evo vidite, možete ovako u drugu, prebacite iz bez kvačila i to je to, i on onda povuče kvačilo za vas na semafor. Sad ćete vidjeti. Moramo da bežimo od groma. Počelo je da seva isto. Polako kočimo motorom. Imajte malo još razumevanja. Mora se naviknem opet na šaltanje. Na onom DCT-u je totalno drugačija priča bila. Tako da ovdje sada rade opet i noge. Ono su pre samo radile ruke. Sada ovdje radi isto i noge. Kočnica, zadnja kočnica, prednja. Puštamo brzinu, ulazimo lepo u krivinu, ovdje gledamo kako treba. Ulazimo, kočimo polako. I to vam je to u suštini, vidite. Pričat ću onda naravno u drugim videima što sam se odlučio za ovaj motor i kako sam se u suštini odlučio da promenim Forcu, razlog, ali to ćemo onda sve na tenane jedno po jedno. Danas je bukvalno samo ono kratak revil motora, pošto me dosta već vas pitalo koji ću motor uzeti, šta ću da promenim. I onda nisam mogao da čekam evo sad povučem kvačilo i samo ubacim, znači sad sam povukao rukom ja, a možete, kao što rekao, samo nogom. Tako da je ovo po meni Hondi najsavršeniji sistem što sam ja zamišljao, kako zamišljam da vozim motor, je jednostavno, ja sam uvijek zamišljao da treba da šaltam nogom, ali to je bio neki kompromis sa DCT-om, a mrzelo me da vučem stalno kvačilo u gradu. Evo. Hteo sam da imam opciju isto i da mogu da vučem kvačilo, da ne žrtvujem kvačilo skroz. I to je sada Honda bukvalno uradila. Znači, Honda, neverovatni inženjeri kako su izveli sa tim malim elektromotorima, da to tako funkcioniše perfektno i stvarno nisam imao nikakve probleme do sada. Evo, prešao sam 700 nešto kilometra. Imate da namestite osjetljivost kvačila, ali sve ćemo to onda pričati u nekim drugim videima, da bude to sve malo detaljnije. Kao što rekao, sada me predohitrila kiša, nisam planirao, bilo je ceo dan sunce, znate kako je sunce bilo, i sad odjednom počela da pljušti kiša. Ali nema veze, malo da ga vozimo isto i po kiši, što da ne. Evo, drugari moji, šta sve radim ja za vas da vam snimim motor, vidite vi ovo. Pogledajte ovu kišurinu. Znači, neverovatno da me uvatila ovako sada kiša. Bilo je, kažem vam, ceo dan sunce, znači, ni oblačka nije bilo. I u roku od pola sata se sada navuklo dok sam snimao. Sve, bio sam sa Marijom na polaganju. Evo, gledajte sad mogu da stanem, gledajte ovo, staću u trećoj brzini, neću da menjam i on povuče kvačilo za mene i samo mi kaže spušti u trećoj, ja spustim još jednom, spustim u ler ili da preskočim i ubacim u prvu i evo gledajte sada, ubacio sam u prvu bez problema i stojim, evo kvačilo mi ovdje, ne vučem, ništa, znači stvarno odličan sistem, krenete bez problema i to je to, bez kvačila, ne morate. Ako hoćete, evo,
povučete kvačilo i to je to. Ili opet bez kvačila, opa. Ma fenomenalno, stvarno funkcioniše odlično. Znači čim vam svetlja ova zelena lampica ovde, znate da je spreman sistem da povuče kvačilo za vas. I vi ne morate da se brinete za to. Motor sam uzeo pre nedelju dana, tako da sam bilo je toplo vreme, ali bilo je lošije isto vreme, tako da nisam stigao ništa da snimim i hteo sam malo da se uvozim još. I eto ga, to je to. Znači, pozicija sedenja je fenomenalna, sviđa mi se za ipak ovako agresivan motor koji možda ide baš brzo. Možete baš sportski da ga vozite. Opet je lepa pozicija sedenja, znači nije naporna previše. Možete da sedite uspravno, možete da se spustite ovako, znači kako god vi želite. I drugari moji, polako stižemo nazad u Beč, kiša i dalje pada, duva vetar, ne znam koliko se čuje vetar, ali duva baš. Plus sada nemamo windshield više, ali nema veze, to je deo vožnje motora, nema šta, sve to deo toga. I drugari moji, to bi bilo to za današnji video. Nažalost malo kraće danas, evo kao što vidite uhvatila nas je kiša, tu u Beču jako brzo ide, odjednom se pojavili oblaci, ali nema veze, to je to, nova mašina je tu, nova sezona počinje i nadam se da se vidimo u sledećim videima gdje ćemo voziti lude vožnje, vidjet ćete kako će biti opet ture, vožnje, druženje, Mario polaže za motor i tako dalje i nadam se da ćemo se vidjeti u sledećim videima. Ćao!